U eliti je u toku anketa za drugari biraju najkoristoljubiviju osobu, a Stanislav Krofak i Nenad Aleksić Ša ušli su u žestok klinč. Ajde pričaj sad što spominješ mene. Imam pravo da te spominjem, ti si mene prvi spominjao. Ne možeš ti mene prvi spominjati. Ajde pričaj, rekao je Stanislav. Pričat ću o njemu i završit ću. Ljudi koji su došli na konto mene i Mione su naravno koristoljubivi. Pumi te, kurac i tvog mangupiranja. Ti si kao neki MMA borac. Slobodno nek se pomere. Šta si došao ovde? Ovde si ušao na konto mog imena. Ima da te pominjem kad god hoću. Ti si budaletina. Ja sam došao zbog tebe. Ajde da vidim tvoje ludosti. Ja sam došao zbog tebe da ti zatvorim ta usta. Odbrusio je Stanislav. Obrukao si ovde celu familiju. Kriješ šta si radio u toaletu, rekao mu je Ša. Ne možeš da me sprečiš da govorim o tebi. I nisam ja indijanac da mi se brecaš. Odbrusio mu je Ša. Ja ću da ti govorim kad ćeš da završiš. Moraš stati kad ti ja naredim. Ja sam ušao zbog tebe 100%. Ja ću da ti govorim kad ćeš da završiš. Moraš stati kad ti ja to naredim. Ja sam ušao zbog tebe 100%. Došao sam da ti zatvorim ta usta, rekao mu je Stanislav. Ne možeš ti meni ništa da govoriš. Ko si bre ti, dečko? Nema brecanja niti bilo čega. Jači jesi, luđi nisi od mene, rekao je Ša.